Sad ćemo na našoj koleginici Dragani pokazati kako se obeležavaju kapci za operaciju. I što je jako bitno, kapci kad se obeležavaju, pacijent mora da sedi. Znači, ako dođete kod lekara i on vas stavi da legnete i tako vam obeležava kapke, ustanite i odite. Zatvorite oko. Dragana nema neki problem sa kapcima, obično. Idemo, rez počinjemo ovde. Ide ovako. I sad u zavisnosti koliki je taj višak kože, znači uvek kažem, merimo ga u milimetar. Dragana praktično nema viška kože. To možemo da vidimo i ovako. Otvorite oko Dragana. Kada je pincetom povučemo, to je ona je još uvek daleko od operacije, njoj trebaju neke druge stvari o kojima ćemo kasnije, ali samo da vidite da ilustrujemo obeležavanje. Zatvorite oko. Znači, od pacijenta tražimo nekoliko navrata da otvori i zatvori oko. Znači, to bi kod nje izgledalo otprilike ovako. E sad, ovaj deo ovde je bitan za ono što smo pričali, za dobijanje oblika bademastog ili mačkastog oka, pošto ako hoćemo malo da zakosimo oko, onda taj rez ide malo na gore i onda nešto još malo pogledamo na ovom mišiću koji se nalazi ispod, fiksiramo ga ovde i onda dobijemo to. Znači, obeležavamo, ja sad kod Dragane ne merim, jer nemam šta da merim, samo čisto da ilustrujemo ovaj, kako to izgleda. Znači, obeležimo jedno oko i to traje malo duže nego što ovo traje, pošto više puta tražimo otvoriti oko. Više puta tražimo od pacijenta da otvori i zatvori oko da bismo videli kako to izgleda, naravno, sa otvorenim očima, pošto je mnogo bitnije kako izgleda sa otvorenim očima nego sa zatvorenim očima. Znači, to bi otprilike bilo tako. Isto to radimo i na drugom oku. To je što se tiče blefaroplastike.